Gdje ste ljudi, moje ime je Flame 879, danas ćemo igrati drugu epizodu moga Sky bloka, tu je... Nindro, čao. Evo, malo smo sada, bili smo malo offline i nismo snimali i sakupili smo evo 57 cobblestona. Ja sam malo proširio ovo mjesto za drvo, kaktus nam je počeo rasti, ove kako zovu ove lubenice, još uvijek nisu počele da rastu, ali nadam se da hoće, jel ti mani cobblestona, naš zadatak za par još ovih epizoda jeste da napravimo mob spawner, gdje ćemo da dobijamo i da ubijamo zombije, skeletone, creepere, neće biti endermana sigurno, spidere i tako da imamo XP i njihovu hranu od zombije i tako to. Znači to će nam biti potrebno, znači treba nam gomilu cobblestona. Ti možeš tu da kopaš, ja ću da čekam ovo drvo i da vidim koliko još imamo drva. A stvarno ne znam zašto su nam dali ovaj znak ovdje. Nemam pojma. Ne znam, majke mi. Idem da vidim... mogu li 2 cobblestona napravim mač za svaki slučaj? Zaledilo se. Ne! O! Otišao je cobblestone, sugarcane, opet. To nam se desilo jedan put van videa, mislim. Hvala. Napravit ću mač. Za svaki slučaj, pošto kada proširimo ovo već će krenuti, ako ne malo povećamo svjetlo, već će krenuti monstri da se stvaraju. Gledaj mene. Gledam. Uiii, goodbye. Jesi imao cobblestona sa sobom? Ne. Odlično. Ja ću da ostavim ovo drveta. Ostavit ću ovo i ovo. Još dva. Sam ću slomim ovo. I napravili smo kao beskonačno snadnjevanje vodom, jel kako god, samo uzmem i opet se vrati, evo ga, vratilo se. I onda samo ga vratim, iako se sve zavodi, samo slomimo i vratilo se sve u normalu. Ti to kopaj tu, ja ću da vidim. Koliko imaš cobblestona za sada? Uzet ću malo ovoga. I malo ću krenuti da proširujem. Ovdje. Za malo sam krenuo da skočim. Sada, proširit ću kao vamo. Moramo mi napraviti našu kuću. Da. To nam je jedna od stvari koje moramo da uradimo. A moraš prvo napraviti neko postolje na kome se... Evo ja ovdje pravim stvarno, treba će mi cobblestona. Uzet ću još 6. Sada pravim postolje, možeš mi i ti pomoći. Čak samo ne uzmem. Slom je ovaj blok, nemam pojma. Ja sam ga u luftu stavio. Ajde. Da vidim malo. I ovako ćemo proširiti. Ti još. Imam još 4 komade, još 1 komad. Hvala, ovo je baš mnogo. Ovo će da bude platforma gdje će da nam bude kuća. Ti još. Zapravo još malo, pošto ne možemo da krenemo baš odavdje, pošto ćemo drvo presjeći. Tako da ćemo morati još malo. A onako će samo onako da proširim. Imam, brate, još 35 komada. Kamera. Ti kopaj tamo. Će trebat. Ja ću ovo proširim. Nećemo imati uskoro drvet. Znam, ako ovo drvo neće da poraste, a izgleda da uopšte neće. A treba njemu svjetla, to je najveći problem. Treba nam torčeva. Dakle, torče. A ima sunce, vidi. Da, ali njemu treba svjetlo koliko ja znam. Ajde, ja ću proširiti još ova 2 bloka. Sad imamo veliku platformu. Čuvaj. Opet se slomilo. Ovo moramo naći bolje rješenje za ovo, pošto... Ne, nego se zaledilo. A znam, ali non stop se zaledi pa onda... Znam kako. Stavi tu kod ovoga ovdje. Stavi. Tu nikad neće sve zalediti. Hoće, meni se desilo da sve zalediti. Ja sam uzeo ovaj sand, pa da ga stavimo na sand. Jesam ga... Dobro, uzeo sam ga. Stavit ću ovo da pokrijem. Evo kao što vidite, već nam je kaktus počeo da raste, to je dobra stvar. Sada. Da vidimo. Evo ovako može da nam bude kuća. Imaš još kamena? Ima, najče.
Eha. Samo ovo da proširim. Ovako. A, ostao sam već kako sad jedan kup. Imamo li još koje blokova? Imamo zemlje 6 blokova, uzet ću to. Čekaj, ima... Ovdje imaju da se kupe stvari. Kako? Ukucaj kosa, crta... buy... torch ili kako već. I onda će se nešto otvoriti, ja sam sad izašao zato što nešto mi je hoće. Da vidim. Skygosk. A ovo ti je kao da se plaća i nemam pojma nešto. Nije, ništa biti. A ja možda, sad čekaj. Ja idem s ovim kabestonom da ga prodam i da kupim torch ako bude mogu. Može, ali ne, stani. Sell, ste vidim. Ako uzmem, na primjer, sell... Daj mi jedan cobblestone. Evo, samo sekund. Jedan samo. Da vidim. Evo, čekaj, evo ti. Jedan. Aha. Stone... Evo ga, evo ga. dobio sam $1. 6. Ja 6. Badnja. Sad čekaj, evo ti drži ovo. Drži ovo. Zaledilo se ovo. O. Evo ti ovo, ti kopaj. Evo tamo ti. Ja idem da se bacim pa idem tamo do prodavnice da uzmem. Badnja, brat. I kupi torčevo. A ne, dobro. Evo ja se kopam ovo. Pogledaj koliko je torč. O, pogledaj koliko je drvo. Ne znam, sad ću da vidim. Sell. Buy. Evo ga, buy. Evo ja sada ovu kuću malo podišam. Ovo je baš dobro. Ne znam. Anja, nisam znao da se to može. Sell. Buy. Da vidimo. Ako bi ja otišao... Da vidimo. Samo se, nemoj još. Sad ni otišao sam na spawn, ako da vidim. Okej. Samo se... Šta je ovo, Ender Čak, chest? Anilo. Smanji. Pa snimamo. Zašto dolaziš? Samo da vidim ovo... Alo. Alo. To Evo. te brat smara, jeli? Ma nešto, nemam pojma. Sve ne vidim, ovo je nešto nether stvari. Emoji, iron... Tu si, dođi, ne trebaš tu, ja sam već gledao, nema. Samo sad ću ja kažem. Šta radite? Sapling, možemo da kupimo sapling. $5. 5, ja imam za jedan. Odlično. Ali samo, sad čekaj, samo... Diamond, Imamo možemo za $100 diamond da kupimo. Šta će nam to, glupo? Možemo da kupimo coal za 10. Odlično. Odlično. Ja idem, samo sekund. Sad ću ja da dođem. Raz, dva, uklog. Odlično. Sad ću ja da kupim coal, evo ja imam 6. Možemo da kupimo XP bottle za 25. Zašto će nam to? Onako da imamo experience, a onako ćemo ponekad samo da spati. Znaš što nam treba? Treba nam evo dosta me. hrane. Samo mogu mi Evo me, dolazim. Da, ovako. Ne znam, treba nam, a ovdje ne vidim niđe hrane. Apple, evo ga. Pork Evo ga, chop. prodao sam i stižem. Evo, mogu da se kupi pork chop. A I nemoj. apple. Ali imamo već Možda apple. opadnut. Pa da, može Možda- od drveta. A, Idem ja glupo. kosati taj iz... Evo me, došao sam, idem da kupim onaj coal pa ću da onda napravimo 4 torče. Dobro, ja sada pravim kuću još uvijek. Blaze rod. Ovo nije uopšte neka kuća. Stane ja preselim često toč... A dobro, to ću kasnije. Idem kopati još kalstane. Okej. O bože, gdje je ovo? Gdje je coal? Ne znam, vidio se ga vamo. Neće. Sand. A, svaki komen mi upada u lavu kabustana koji iz mene. A, konačno. Hvala mi te Bože. Sell.
O ne. Ne, upao sam u lavu, dobro je. A Zaledilo. 20 je A ne. kol. Ne. Ne. Imaš za 10 gore, iznad ti piše 10. A nije da se proda za 10, piše sell. Daj mi 10 ako ima. Treba mi 10. Ne mogu, treba mi da Dobro, završim kuću. Kad završim kuću ponovno ćemo. Dobro, pusti sada to, ajde. Uzet ću, pa treba nam to za drvo, nemamo drveta. Ma izravšće ovo drvo nekad. Šut. Sad Evo, taman. treba mi drveta da napravim vrata. Imamo tačno dovoljno za vrata. Nemoj trošiti to, nema veze. Stavit ćemo izvini. Okej, stani sekund. Što je ovo bilo? A to slomio se, ja mislim neki potion bio. Ćao. Ćao. Ui, 360. Imati samo jedan komad bedrocka, ispod je ništa više. Nema kopa dalje, možeš padnut. Padam kroz mapu. Ovaj grass blok uzmi. I od toga će nam biti vrat. Stani, evo me. Od grass bloka će nam biti trava. Evo vrata ću nam trava. Kad će ovo drvo više da izraste, trebamo milijun. Ja idem po torčeve, evo samo mi još treba... Vidim, ima li da se kupi bone meal? Ne znam. I to bi bilo baš korisno. A evo ja sam No, već... opet padam kroz mapu. Evo ga. Idemo ovamo. A možda je skupo. Idem ja da prodam, evo me dolazi. Sve ođe. Golden apple, arrow. Nema ođe bone. Evo, čekaj. Porča, bone, evo ga. 25. A ja imam 20. Ja imao sam. Ali samo, a koliko košta, koliko je dobiješ? Pa jednu kosku, a daje ti 3 bone meala. 3 bone meala za 25 dolara, jel? Da. O, to je... Aj vidi, dolje ima krava! Gdje dalje? I svinja dolje, i tako da možda uzmeš onaj kao spawner. Gdje ti je to? Dođi, Ja sam čekaj. na ovome ostrvu. Evo imam ti 5 kabelstona. Nema... Skoro. Nema veze, ja ću da kupim torčeve, dolazim. Onda meni treba još, znači imam jedan. Znači već imam 7. Dobio sam jedan kol. Banja. Evo mi dolazim. Evo me. Sad ću samo sekund, daj mi jedno drvo. Tamo nam jedno drvo i ostalo. Evo ti. Sad ću ja samo pravim ovo. Šta si, torč, jel? Odlično. Nisi mogao baš sve stavio, treba staviti jednu, par njih u kući ćemo staviti. Dobro. Treba će nam i senda za prozore. Evo ti ovo. Ja kopam, koliko imaš cobblestona? Čuvaj! Torče isto. Cobblestone 0. Idem samo da skočim jer sam gladan. Dobro, ja ću staviti ovo ovdje. Znači treba mi 24 još. Ne još, samo 24, prošle reći imam $1. Eto. Pa ću da kupim bone. Dobro. Ajde. Hoćemo li zapravo Jo, vidi, poraslo je ovaj melon. Ali dobro, još nije do kraja da napravi totalno vreme. Jo, koliko nam ovo drveta treba. A kupi sapling ako možeš. Pa može se. A koliko je sapling? Ne znam. Evo ja imam tačno dovoljno samo... Daj mi samo kramp, daj mi kramp. Šta? Hoće li da selim sav cobblestone? Bolje ne. Evo ti kramp. Daj mi samo kramp. Evo, završio sam kuću. Bravo. Ne! Au. Nema samo da je zablokirav, pa zato stavio i da se ne zapasi. Mi sad ćemo zapravo čekat, pošto si već napravio tort. Čekat ćemo dok ovo drvo ne izraste. Uzet ću ovaj jedan kaktus, nadam se samo da mi ne padne kaktus. Evo ti ovo. No, fall. Dva su ti izrasla. Odmah kad si ih udario. Vidim, dobio sam 2. Evo ti. Ne znam stvarno baš zašto će nam... Imamo 21. Hoću da ga selujem. Ne, nego napravim kuću. Evo, da popunim ovo za prozora što sam. A, ja mislio da si meni rekao, ne. Nema ga! A dobro, lag je bio. Učinilo mi se da kad smo udarili da ga više nema. Dobro, imamo još onako jedan.
komadić, nema veze, nije bitno. Imam 4 Pa dobro. kabustona, napravit ću krov. Ali nemam dovoljno, naravno. Evo ti imam ja 4. Dobro. Evo ti još jedan. 3 si mi dao. Evo 4. Hvala. Evo ga. Čekajte. Pa stani, idem ja da vidim koliko košta buk. Ne buk, nego wood. Evo ti ovo pa ti kopaj. Dobro. Uh, Uskoro ćemo mi da završimo ovu epizodu, da ne bude baš predugačka. Pa da nam mi treba 50 sati da ga uploadam video. Hoćemo li čekamo da završimo video kada izraste ovo drvo? dobro. Ako ne, onda ćemo da ga zarušimo ranije. Ili idem ja odmah da stani sel, neću. Prvo da napravimo kuću pa ćemo onda da predajemo cobblestone. Može. A samo da vidimo ovako, samo sekundu, bye. Nešto. Sand. Falit će mi još 5 komada, evo. Odlično. Mislim da Evo ćemo ga tačno wood, evo ga wood. No. 20. A fali mi još jedan komad. Košta 20, koliko je Fali mi kola. još jedan komad cobblestona i mogu da zarušim kuću. Evo me I dolazi. uzet ću torčeve. Dobro, ne mi se zala. Evo dolazi, evo me došli. Daj mi taj kramp. Stani samo sekund. Ovako ću. Ne, daj jedan ođe, ako, mislim viška ću ti, daj taj jedan. Evo imam jedan samo još. Stavit ću ga... Nemoj ga tu bez veze staviti, stavi ga ovdje. Ne, zapravo imam bolju ideju. Da se led ovaj ne, da se ovo ne bi zaleđivalo, stavit ću ga ovdje. Nek samo se sad ću ja. Dobro, nije strašno za ovo, ali za ovo je strašno, tako da ću ga staviti samo u moći. Da se ne bi zaleđivalo. Nikola! Možda da stavimo sapling pored vode? Ne vjerujem, nije to nikada. Aj ti sakupi da imaš, koliko imaš dolara? 0. Sad sam, zato što sam kupio torčeve 25. Sakupi 25 da kupimo bolun pa da izrastemo ovo drvo i onda ćemo da završimo epizodu, može? Može, evo sad ću. Ne smo pripremni, ja hoću. Pošto mi to zvuči baš banja. Dobro smo stvari uradili u ovoj epizodi, mislim, napravili smo cijelu kuću, brate. Stani, idem ja. Ovo je malo rizično već. Da Koje? slomim, Nemoj to. dobro, neću da slomim chest, nego ću ga ovako uzeti prvo sve iz chesta, a onda ću uzeti chest. Nema da mi Kako padne brzo, kako brzo ide Stani, ovaj crafting. cobblestone. Jel? Šta? Brzo Znaš ide. kako brzo? Meni je Znaš sporo sad? nastup ide. A sad je, evo sad je sporo. Evo prije 4 puta sve brzo, evo vidi. Banja. Aj mi napravi novi kramp, evo ti 3 cobblestona. Stani ja samo da stavim ovo i da stavim chest. A čest si uzeo, a ne. Aha, da. Ups, evo. Još mi Koliko treba, imaš? još mi treba 15. A kada dobiješ 24 daj meni, pošto ja imam već $1. Dobro. Ali evo ti 3 da mi napraviš kramp novi. Pa što će ti, imamo ja mislim kramp u chestu, drveni, dovoljno će ti. Dobro, napravi taj jedan. A nema koliko veze. je, može 3 bloka, 4 bloka, pošto si nuli ti računa. A izrežat će ti, brate, ne boj. Evo, dobro. Evo imam 15. Pa da sada ne trošimo ovdje u baš. 16. 17. 18. 15. 20. 21. Evo imam ja i 3 već, evo ti. Koliko imaš, ako imaš 24 daj mi. Imam 25. Evo odlično, daj mi sve. Evo ti. Lestone. Evo, sa ovo sam ga imam sada 20 sam dobio dolara i idem sada spawn. Idem ja se samo bacim da bi pošto sam gladan nešto. Evo mene opet padam kroz mapu koja je uobičajeno. To mi je, brate, više tradicije sada. Gdje mi ga je? Nije. Swap.
shop. Evo ovdje je to. Idem da sakupim hrane. Bone. Pomak se. Evo ga. Imam Evo jednu kost. chicken, imaju chicken. Evo, kupio sam kost. Samo da napravimo. Sad ću ti reći šta ima. Ove svinje, krave, ovce i... Banja, dobio sam 2 stika. stejka misliš? Da, steak. Ajde, dođi vamo da izrastemo Ne, drvo. izgleda nije steak nego pork chop. Da. Dođi Dobro. vamo, stani, idem da se ubijem, pošto sam gladan. Dobro, samo sekund. Uiii. Danilo, smanji, molim te. Ajde, Niko, spavnici ga mi dan borice. Smanji te. Izvinite samo da Smanji stigo. se. Dobro. Ajde, evo mene samo idem na ostrvo. Izvinite samo zbog toga. Evo, gdje si? Evo me, samo dolazim. Islands. Evo ga. Eto. Stani Stvari, pomak stari. se, pomak. Jedan. Samo I sekund. ovo već možemo nazvati kraj ove epizode. Šta misliš? Ostavit ćemo drvo, nemoj, ne, dobro. Ajmo, završimo epizodi, ajmo u kući da Ok. završimo. Ajmo. Dođi vam. Ključ je band. Nadam se da ste uživali u ovoj epizodi, bila je baš dobra epizoda, napravili smo našu kući, izraslo je drvo, sve se to dešavalo. Molim vas, lajkujte, subscribeujte, komentarišite i vidimo se. Pozdrav, Indro. Ćao. Ćao.